Sada se osvrćemo i na druge teme koje nas brinu. Incest trauma centar u Beogradu objavio je da su svaka treća devojčica i svaki sedmi dečak žrtve zlostavljanja u porodici. Pored neadekvatnih kazni za silovatelje kao i mogućnosti zastarevanja dela, žrtve se bore i sa nerazumevanjem istražnih organa. Ljubio me usta, dotirao mi je telo, grudi. Takvo nasilje najčešće čine osobe koje žrtva poznaje. Incest trauma centru se prijavljuje 9 slučajeva nedeljno seksualnog nasilja i mi uvek kažemo to je seksualno nasilje nad ženama i decom. Silovatelji retko dobijaju maksimalne zatvorske kazne, a prema rečima žrtava ni te maksimalne kazne nisu adekvatne i dovoljne. Naš krivični zakon za silovanje predviđa kaznu do 10 godina zatvora. U slučaju da su žrtvi nanete teške telesne povrede, do 15 godina zatvora. Za smrt žrtve, do 18 godina. Sama procedura prijavljivanja je izuzetno šikanozna i dan danas za žrtvu. Osnovni razlog je zato što se žrtvi apsolutno ne veruje da se dogodilo uopšte seksualno nasilje i tu govorim i o odraslim ženama, a naročito o deci u čiju se reč apsolutno ne veruje. Za razliku od drugih evropskih zemalja, u Srbiji krivično delo silovanja zastareva posle 6 godina. Snežana Spasojević, Televizija PI.